I pozdrav svima ljudi! Ovo je jedan... Stvari ja. Pozdrav svima ljudi, ja sam Lazar Lazarević, a danas igramo FIFA ljudi 15 na mom telefonu, ako se zove Samsung. Ljudi, danas igramo FIFA 15, kako već vidite, imamo nekako dobar tim. I... Dobro, mislim da je dobar tim. Ovako. Imamo... Ljudi, ovako, samo što vam kažem. Vidite vi sad ovaj tim ovdje. Znači, ja sam jučer, mislim, počeo se igrati, mislim, 10. Ovako, ljudi, mi u napadu imamo Džuntmana na levom krilu, Verzu. Njega sam sad da se to vidim. Još nešto tu bilo dobro, jer imamo ljudi Đurička, imamo Keunon, gdje je ovaj oni? Ups, ljudi. Beše, ja imam ovdje negdje Rumi, ja sam da vidim. Ili imam na klupu, dobro da vidim. Beše, ja ovdje imam Rumi, ja sam vidim koja je Evropski. Evo ga ljudi, Runi! Znači, sam da ga stavim. Runi išao mnogo dobro, Space, mislim. Chemistry. Ali Verza je već malo. Idemo Verzu još, ne znam da stavimo gdje Verzu. Verzu bi bilo dobro. Ko je ovaj Vendro, ne njegov, ne znam. Ja sam te ovog Luera ne da stavim, ali ne. Samo još nešto. Koji? Leonard. Gdje je onaj? Evo ga, Lafon. Gdje ću da sam nastavim. Pa ljudi, onako dobar nam tim. Mislim da je dobar. A ljudi, ajmo ljudi, mi napokon ljudi pažneš ovu utakmicu. Znači, play sessions. Overall power. Gdje počinimo. Znači, ovako. Al Petrola, znači protiv njega igramo, vidite. Sada li je u online, ja to ne znam. Ovako. Ljudi, počinje još malo utakmica. Ili počinjemo. Koh Wood, znači Wood je ovdje. Runi, ljudi, Runi na centar. I, čekaj. Kom dodaj bacaju, golmanu. Što se bude dodaj. Ko ovaj Keunon, daj. Ko ovaj Đuriča, ajde idemo Đuriču. Đuriča. Imaš 5 sekundi. Runi, ljudi, u napad idemo. Opa, bato. Uzme njega i šutni. Šutni šeput. Jao, Runi. Offside. Nije valjda. A ljudi, imali smo male šasice. Dobro, ajde, ovaj šutiram. Slide. Ne može. Slide šeput. Neću da mi da faul. Keunon. Nema Wood. Wood ko drvo je. Gdje ga. Op. Nije faul, jebote nije faul. Faul. Ajde, karton. Op. Dobro, ja znam. Kako se na gumam? Pa naša lopta mislim da je. Ne! Tako uzima loptu. Ne! Jade! Ajde, Lazarević. Čekaj. Se čekaš malo. Idemo napad. I bre, šteca. Za minutu si došao gore, ja idem. Morao sam za čas da ovdje nešto pauziram. Evo nas ljudi.
Znači, na centru idemo napred. Znači, još je 0-0, ništa posebno, za njemu koja je ovaj James, tamo Rune, kako ja mislim. Jeste vidio Rune, mislim da se... Gdje sam nešto... ne. Prođi golmana! Puje! Dobra, ljudi, nema veze. Znači, probat ćemo neki drugi put. Lopta. Ovdje lepo gledati. Čekaj. Sad igra nije uopšte. Možda ne. Nije faul. Dobro, nije faul. Izvukli smo se. Nije faul. Bravo sudija. Sudija za navijanje. Mislim, raz. Da njemu... Ko je ovaj Runi? Ko je ovaj? Njemu dodaj... Pa gledaj ovaj šutne loptu pa treba trči po nju. Bude biti penal. Idemo ljudi napred. Bobas. Ček malo finta. Opa. Znači uzimaj loptu je. A gledaj ovaj dok se on pomeri. Mogu da mu WC. Sad će ovo da pročekam, možda malo pročekam. I to neće mi pomoći. Lela će mi daju go, jebote. A ljudi, sudija nas spasio. To je super. Drugo poluvreme. Squad. Čus možda neko promenim, Đurića možda ću njega promenim. Mustafu ću sad uviđem. Da, još nekog golmana. Square, ups. Čekaj, možda nešto ovako, čekaj. Ovako. Đurička, čekaj, Đurička, mali. Mustafu hoću negdje ubacim, ja ovdje. Mustafu se neka. Čekaj, nema Mustafu je ovdje. Čekaj, što je. Čekaj, što je. Evo, ne treba nešto menjamo, mislim. Sve okej. Pa počinimo. Ljudi naši, vidite, lopta. Fintu smo uranili Runi sad na početku dodaj njemu. A mi smo menjali strane. Ovamo mi teramo. Ma svi me ovi futbaleri nerviraju što oni pogledaj šutnu loptu pa tako ne trče nju. Doj vam, nije faul. A bre. Ko napravi? Ako Runi ja ću se ubiti. Adoro Mustafa sad ulazi. Ovog. Još. Mustafa patinka. Opa, pa nema. Nismo primjeli gol. Mustafa. Pa što njemu? Ja... Dali sam ti ne... Evo Mustafa sad. Ja igram se sad s Mustafa. Gegas mi se sad... Oni vidite žuti karton. Ali ipak dobro. Njemu daj... Njemu... Pa idi napred. Pa daj njemu. Pa prodaj njemu. I sad on njemu da šutne. Goooo! Koga je dao? Gdje sam sad vidio ime? Beše Jonathan, kako se vidi sam. Ljudi, Crnac dao go. Ljudi, dali smo ljudi go, to je super, znači super, dali smo go, bre.
Znači 1-0, evo Johnskin, kako ga prevedim, Jonathan, ili kako ga prevedim, ne znam. A ljudi 1-0 za nas, to je pitanje. Imam i one... Đurić. Nemoj pal, nemoj. Penal. Nije penal. Žuti karton opet. Nemo mi da... Ajde, ti šutira, baš me briga. Dobro, branili smo. Trči preko ovaj! Dodaj njemu. Runi, ajme Runi napred. Runi se mogu da igra. Sad on nek ide napred, baš da... A odbranu vidim, ovi nikakvu nemaju. Pa možda imamo... Kako sam im rekao šansu. Ups, ovo je smišmaš sam fujt. Gledaj. Kako ću šutne? Mustafi Pektenik. Kako se mu, to je Mustafi Pektenik. Ajmo ljudi napred, znači ovamo, evo, pa sad si njemu dodaj. Ako ljudi govoru, Runi, znači Runi nema, on... Sad će on to da pogodi. Što mislim? Da! Ovo je ne... Ljudi, 2-0, ljudi za nas. Ovo je stiga protiv mene nije nikako što biše. Ali ljudi, pogledajte sad ovo. Prošla mu kao, znači pored nas mu prošla, gledajte to. Dobro, možda se lepo sam vidi, sad je lepo što sam. Gledajte ovo. Ne prošla mu pored nas je. Dobro ljudi, ajmo mi Castro, meni je rekao Castro, ali dobro ljudi, mislim da mi pobeđimo 100%. Dobro, znači, ajde predvozimo Manjares. Manjares ulazi. Kod njih, ko Manjares nije neki znači. Ljudi gledamo, Đurića, on ima žuti karton, vidite. Pa sad, gdje šutno je? Nešto sam pokušao, vidim da nema ništa. Ajde, posljednji minut. Ne! Gol! Ljudi, gol! Znači, koga dao? Lele, ljudi, ovo je bilo ekstra gol. Tali me neko zove površno 3 gola. Vidimo, mislim da je bilo u zadnji sekundi, kako smo vidimo na 90. Odmah sam nešto... Vidite, ovaj se okrenuo. Ja sad trčim, uzimam loptu. I pogledajte, znači, nisi tako jako je uopšte šutno, gledaj. Uopšte nisam jako šutno. I ljudi, vidite, gotova utakmica. Pobjeda ljudi za nas, to je ekstra što je to. Znači, dao je ko Runi dao, neki crnac Jonathan i još jedan dao gol, sad ćemo mi vidjeti ko je dao gol. Sad kad završimo utakmicu, sad mi smo vidjeti završili utakmicu. FPS, rank right, wow, znači ovako, ko je? Ako dali su gol. Rooney, John i Ascon. Znači, mislim da bi to bilo to za ovu epizodu FIFA 15, ovo je bila prva epizoda, pa ljudi vidimo sljedeće i do tada, goodbye!